Momirka Popović iz sela Grubetiće kaže da u seosku ambulantu ne dolazi lekar, a da je meštanima zdravstvena zaštita potrebna. Dom zdravlja je od tog mesta udaljen preko 25 kilometara. Nema doktora već blizu godinu dana. Ne dolazi doktor, ima bolesnoj meštana. S tim idemo sve u lukare da bi vršili pregled. Poslije kad mi doktor prepiše terapiju, idemo u Pazar za tablete, za injekcije da podignemo, da bi primali injekciju u Pazaru. Nije tačno da nije bilo godinu dana. A što se tiče ambulante Grubetiće i Rajetiće, ide se svake druge srede. Konkretno danas, pošto je sreda, doktor ide u Rajetiće. I Rajetiće je udaljeno 25 km kao i Grubetiće. Za ove dve ambulante, obzirom da su udaljene 25 km, prevoz organizuje Dom zdravlja. Znači, zavisimo od našeg voznog parka. U tom nekom prethodnom periodu, kad god smo to mogli, kad je god bilo izvodljivo, išlo se na teren. Pri tome mora da se zna da lekar, da bi ostvario lični dohodak, mora da ispuni uslovi iz kapitacione formule. A to znači da otprilike mora da ima nekih 36 pregleda dnevno. Prema rečima doktorke Nataše Mijailović, prijemom novih lekara problem seoski ambulanti biće rešen. Veliko je opterećenje bilo, toga više neće biti, primljeni su lekari i mi se nadamo da će i naši pacijenti biti zadovoljniji i da će se ovo teći mnogo bolje. Pretpostavljam da kad budu vidjeli da doktori uredno dolaze na teren i da je sada sve regulisano na najbolji mogući način, pretpostavljam da će se mnogi pacijenti preregistrovati u svoje seoske ambulante jer to im je bliže. Lekari apeluju na građane koji žive na seoskom području Novog Pazara da se pregledaju kod lekara u seoskoj ambulanti kako bi se dostigao potreban broj registrovanih pacijenata za rad doktora.